Mi smo ovde na 4. kilometru, kako ga mi Piroćanci zovemo, u prihvatnom centru. Ovo je restoran, je li tako? Ako bi... Tako, ovo je zamišljeno kao restoran, odnosno kuhinja gde se ovaj, naši migranti ove hrane. Ovde pored je zamišljeno da bude jedna lekarska koordinacija gde će lekarski tim da izađe njim u susret svakodnevno i u toku noći. Trenutno vidite da će to neka improvizacija, funkcionišemo super i perfektno za sada. Crveni krst donosi hranu, tako smo se inače organizovali. Sva tri obroka. Tako je, sva tri obroka. Uglavnom je suva hrana, mada ima i kuvana jela. Povremena kuvana jela, tako je. Razgovarali smo sa migrantima, znači oni se ni na šta ne žale, uglavnom su zadovoljni. Tople u sobama, trenutno ne prave nikakvih problema, tako da smo kao ovdje čak pretopra. Slažem se, znači lepo to funkcionišemo, pelet super greje. U našim kućama nije ovako toplo. Rekao bih. Tako je, vidite sami, znači to lepo funkcioniše, besprekorno, ovaj, kažem opet, znači niko se ne žali, najbitnije je da su oni zadovoljni, kad su oni zadovoljni, mi smo zadovoljni, tako da u suštini lepo funkcioniše. Vi ste ispred komesarijata, je li tako? Tako, ispred komesarijata, kažem opet, funkcionišemo trenutno na ovaj način. Koliko naših ljudi ovde obslužuje? U kom smislu mislite, naši Piroćanci? Koliko naših ljudi, Srba? Naših Srba, pa ima ih znači desetak od prilike maksimalno gde se znači mi menjamo. Ima iz Bele Palanke i iz Pirota? Tako, iz Bele Palanke, iz Beograda, znači ljudi koji su predstavnici komesarijata, oni su znači nadležni, odgovorni, jednostavno znači mi njima ovaj, smo ovaj, zaduženi njima da iznosimo celokupnu situaciju. Kažem, ovo biće lekarska ekipa koja će to da sve isprati na adekvatan način, da istretira bilo kakva stanja koje su budu uočena, tako da... Ovaj, kad su stigli prvi migranti, kakvih ima sve? Prvih migranta smo primjeli pre otprilike 3 od 4 dana, znači bilo je njih 20-ak, lekarska ekipa ih je pregledala, bez ikakvih oboljenja su, bez telesnih vaša, što je najbitnije, smešteni su brzom intervencijom, znači u smeštene kapacitete. Kakvog su dobi? Uglavnom je to deca, znači deca je to ovaj, 50% prilike da se deca nalazi, mlađa je populacija generalno zastupljena, čak što je više možda najstariji nekih 50-a godina i to je to. Kažem, opet očekujemo što više priliv deca, jer što je ovo prevashodno zamišljeno da bude taj neki porodični kamp. Tako da samim tim neće biti nekih problema i ne očekujemo problema iz prostog razloga što je to, kažem, opet namenjeno porodicama. Oni imaju pravo na slobodno kretanje? Svakako, niko njima to ne brani, znači mi njima maksimalno izlazimo u susret, dajemo što im je neophodno, što tiče hrane ili sredstva za higijenu, tako da jednostavno će funkcionišati. Ako žele da odu do Pirota? I naravno imaju pravo, znači dobiju svoje dokumenta, jednostavno znači odu do prodavnice, kupe što im je neophodno, vrate se, tako da ovaj, sa tim nemamo problema. Malo pitam, onako, jer imaju para da eventualno sami nešto kupe. Svakako. S obzirom da su prošli kroz različite muke. Tako, imaju, pa čak što više oni sami traže dolje da kupe, da snabdevaju, znači ono porodicu, ono što je neophodno, voće, povrće, to je njima ono što je neophodno i ovaj, što trenutno im je najpotrebnije. Tako, dolje, koliko trenutno ih ima? Trenutno ih ima 30-ak, odnosno tačno 30, to znači da kažem tačan broj. Od tog broja je nekih 15 do 20 dece, tako da u suštini znači deca. Odakle sve došli? Uglavnom su u Afganistan, znači imamo par migranata iz Iraka, tu čak i Kazahstanaca, imamo par iz Kube, ali uglavnom Afganistanci dominiraju i tu su... Odakle su doveženi ovde? Uglavnom iz Preševa, tako da znači oni su pregledani dole od strane lekarske ekipe, međutim mi opet njih ovde pregledamo upravo zbog epidemije vaše koja je tu, da kažem, zastupljena među njima. Vodimo računa eventualno pojavi šuge, tako da to izveštavamo. Lekari dolaze, postoji vreme kada lekari kontrolišu ili... To je uglavnom znači prema potrebi, tako je. Biće vremena oformljena stalna lekarska ekipa koja će tu maksimalno biti prisutna, uveć će im izlaziti u susret i 24 sata to biće pokriveno ove lekarskom nadzorom. Imate li najave da će biti još? Imamo najave, čak što više, možda će doći njih 30-ak večeras, tako da svakako znači ovo funkcioniše kako treba. Kapacitet je oko 250, koliko znam. Tako je, oko 250 je kapacitet, to će se napuniti relativno brzo, očekujemo da će ovaj, to za koji dan da se ispuni. Što se tiče bezbednosti, to kontrolišete, da li dolazi policija u smislu provere? Svakako, to je veliki broj ljudi će biti i policije mora biti ovde, tako da ovaj, bit će i policijska patrola koja će, da kažem, asistirati, koja će tu biti ovaj, prisutna i jednostavno će da nadzirati celokupnu situaciju.